Zahvaljujem. Pitanje za ministarku Zoranu Mihajlović i direktora Koridora Srbije Zorana Babića. Po kom je kriterijumu automobil u vlasništvu koridora Škoda Superb BG669BB registarske tablice dodeljen bivšem ministru Željku Sertiću na lično korišćenje, kao i koji je izvođač radova na koridoru dao karticu pomenutom Sertiću sa kojom besplatno sipa gorivo na pumpama Gazproma? Pitanje za Aleksandra Vučića. Da li ste kao predsednik vlade naložili tadašnjem ministru Saši Raduloviću, što inače Radulović kao poslanik potvrdio u Narodnoj skupštini Republike Srbije, da iz Fonda za razvoj isplati 1,5 miliona evra firmi Čedomira Jovanovića pod obrazloženjem da će nam Čeda trebati? I kada je Radulović to odbio, da li ste mu vi dali taj novac koji je isplatio vaš kum Goran Veselinović i da li vam je taj novac vraćen? Pitanje za predsednicu parlamenta Maju Gojković. Po kom kriterijumu vi izričete kazne iz poslovnika o radu Narodne skupštine? Da li je narodni poslanik Srđan Nogo isključen da bi se u Narodnoj skupštini onemogućilo da se čuje o kriminalu i korupciji u vrhu države? Ili je isključen zato što je pomenuo 750 sudija koji imaju članske karte SNS-a i kojima su odobreni najpovoljniji krediti u bankama? Da li je isključen zato što je rekao da Ana Brnabić nije prošla bezbednostnu proveru kao agent stranih obaveštajnih službi? Ili je isključen zato što je prvi u Srbiji otkrio da Vučićev kum Nikola Petrović i njegov kum Nenad Kovač poseduju privatne prislušne centre u Beogradu? Ili što smo utvrdili da je SNS oprala 2 miliona evra iz crnih fondova na predsedničkim izborima? Ili je isključen zato što smo u aferi Dveriliks objavili tajne snimke koji pokazuju kako korumpirani političari i bankari peru prljave pare koje potiču od trgovine narkoticima? Zašto je isključeno pola poslaničke grupe Dveri? Naprimer, zašto je isključena Marija Janjušević? Da li možda zbog toga što smo pitali ko je dao kredit Željku Mitroviću, vlasniku Pinka, u iznosu od 27 miliona evra i kome je zbog toga morao da uplati 5 miliona evra na račun? Na čiju tetku, kuma ili brata se vodi taj račun? Predsednici Narodne skupštine, još jedno pitanje. Zašto je suprotno poslovniku isključen predsednik naše poslaničke grupe Boško Obradović? Iako u stenogramu jasno stoji da ste ga isključili samo za tekuću sednicu, juče mu je onemogućen ulazak u salu i prisustvovanje radu Skupštine narednih 20 radnih dana. Da li je razlog tome promena Ustava i poslednji zadatak koji morate da ispunite oko predaje Kosova i Metohije? Da li zato moraju biti isključeni svi oni koji su spremni da se suprotstave izdaji Kosova? Da li je u ovoj skupštini zabranjeno da se govori o Vučićevim prijateljima Clintonu, Blairu, Schroederu, Sorošu, Tačiju, Haradinaju? Pitanje za predsednika i vladu Srbije. Zašto ne objavite celokupnu sadržinu Briselskog sporazuma i ne skinete sa njega oznaku državne tajne? Javnost posle 4 godine ne zna šta stoji u briselskim sporazumima i šta ste obećali svojim zapadnim mentorima kada su vas dovodili na vlast 2012. godine. Pitanje za Aleksandra Vučića. Zašto već punih 9 godina od 2008. početkom svakog meseca vaš poverljiv čovek isplaćuje 35.000 evra u gotovini Williamu Montgomeryu, bivšem američkom ambasadoru, i zašto? Pitanje za Aleksandra Vučića. Kako je dogovoren projekat na vodi? Da li je to možda bilo još 2009. kada ste se sastali, kao što pokazuje ova fotografija, sa Milom Đukanovićem i Muhamedom Dahlanom, koji je inače optužen za međunarodni terorizam? Čije pare se peru u Beogradu na vodi? Pitanje za predsednicu parlamenta. Šta je sporno na ovom plakatu? Vučić, brat, kumovi, lopovi je samo igra asocijacija u kojoj ste se vi prepoznali, u kojoj ste prepoznali predsednika vaše stranke, njegovog brata i njegove kumove. Zahvaljujem. Kolega Radojičić, kao što vidite... Izvolite, gospodine predsedavajući. Niko vas nije prekidao. Dozvoljeno vam je bilo da postavite pitanje. Vidim da je i vama bilo neprijatno jer shvatate da većina pitanja koje ste postavili nije u skladu sa poslanikom o radu Narodne skupštine Republike Srbije, ali to prepuštam vam. Zahvaljujem.